Filipe, ono što smo sa Markom malo pre konstatovali, to je da dolazi ova polusezona koja će biti puna izazova, ne samo futbolskih, bit će tu još mnogo toga sa strane i tehničkih problema i da ne nabrajam druge. Ono što mene interesuje, ti si kapiten ekipe, znaš ove futbolere, po licu im se vidi da li su spremni ili ne. Da li su ti momci spremni da izdrže sve pritiske na brojnim terenima, recimo kao što je bilo u Trsteniku? To će biti jedan od glavnih faktora kroz ovaj drugi deo. Pa jeste, složio bi se sa vama. Takva je liga, svako gostovanje je dosta teško. Po nekom mom mišljenju, možda je Trstenik i najteže gostovanje koje ćemo imati u ovoj polusezoni. Momci su pokazali da su spremni za tako nešto. Pobedili smo, mislim da svako naredno gostovanje moramo da uđemo bolje i kvalitetnije u meč, s obzirom da u Trsteniku nismo igrali onako kako smo zamislili, što zbog terena, što zbog protivnika koji nam iskreno nije dozvolio da igramo onako kako znamo. Sad vidjet ćemo prvo da dobijemo ovu utakmicu kući, pa polako posle za gostovanja, ali mislim da ova ekipa ima kvalitet sigurno da završi na prvom mestu i mislim da su to sve onako dobri momci, dobri fudbaleri, da su svi svesni u kom klubu igraju i šta se ovde očekuje. Zna se stanje na tabeli, neću da prejudiciram sve ostale fudbalske i van fudbalske okolnosti, ali još jedno pitanje o toj svesti. Jako je teško, lepo je, ali je teško igrati za Radnički, pogotovo u nekim mestima gde Radnički dolazi kao veliko ime, a pritisak je veliki. Pa jeste, svakako da sve ekipe u ovoj ligi imaju, da kažem, dodatnu motivaciju kad igraju protiv Radničkog, jer ipak je ovo klub za sve ostale u ovoj ligi, bez da podcenjujem bilo koga, ipak onako na nekoj, da kažem, malo višoj lestvici u odnosu na sve, ipak su to 80% klubova iz pojedinih sela, bez tradicije, bez istorije, tako da sigurno da kad im dođe Radnički i Pirot u goste da imaju dodatnu motivaciju da se pokažu i da probaju da pobede. Sad na nama je da, ajde, mi koji smo tu duže, svesni smo i pritiska i odgovornosti. E, za ove mlađe pitam. Pa dobro, mislim, oni se uklapaju. Pa uklapaju se, mislim, sigurno da je tu potrebno malo vremena da izdrže taj pritisak, da prosto shvate da im je to obaveza, da moraju da se nose sa tim pritiskom i da moraju da pobeđuju, jer u Radničkom se broje samo pobeda, ovde se drugi rezultati ne računaju. Samo to. A ovo prvenstvo će upravo biti tako, bez prava na grešku. Pa tako je, u bodovnom smo zaostatku, tako da nemamo prava na kiks, moramo da dobijamo sve i da se nadamo da će protivnik kiksnuti.